Gospođo Najdanović, da kažemo da je ovih dana završen i upis prvaka u osnovne škole, nova generacija je tu. Kako stoje stvari kada je vaša škola u pitanju, koliko ćete odeljenja imati i eto kako je tekao taj, da kažemo, upisni rok za prvake? Da, završen je upis prvaka i mi smo i tu izuzetno zadovoljni. Upisali smo 124 učenika koji će krenuti u prvi razred. To je 5 odeljenja, imali smo toliko, tako da hvala svim roditeljima koji su imali poverenje i upisali svoju decu u školu 8. septembar. Mi ćemo se truditi da opravdamo to njihovo poverenje i da njihova deca se obrazuju i vaspitavaju u jednoj podsticajnoj razvojnoj sredini za njih. Što se tiče tehnoloških viškova, nema tu problema s obzirom da upisujete 5 odeljenja. Da li ste toliko imali i prošle godine? Prošle godine smo sa tom generacijom 4. razreda, da, imali 5 odeljenja i sada upisujemo 5, međutim što se tehnoloških viškova tiče, ja ne mogu sada tačno da kažem, ali imaćemo tehnološke viškova.